Od 1. jula lokalna samouprava u potpunosti izlazi iz medijskog vlasništva. Do novca će nakon toga moći da se dođe putem konkursa za projekte od javnog interesa. Budući da konkursi u našem društvu često nisu garancija kvalitetnog odabira, pitali smo predsednika Nezavisnog udruženja novinara Srbije Vukašina Obradovića šta će garantovati objektivnost projektnih konkursa za medije. Garancije objektivnosti konkursa su pre svega u načinu na koji je on raspisan, zatim u sastavu komisije i u javnosti rada te komisije. Dakle, pre svega, kao što vam je poznato, većinu članova komisije činiće predstavnici medijskih i novinarskih udruženja. Njihov rad je javan, odluka će biti donesena bez ikakvih uticaja sa strane. Jedan konkurs za projektno finansiranje grad Niš je već raspisao. Budući da je jedan od uslova za konkurisanje da mediji nije u javnom vlasništvu, Niška televizija nije mogla da aplicira za sredstva. Jedina nada je da grad raspiše još jedan konkurs nakon privatizacije našeg medija. Videli ste da je jedan konkurs raspisan. Ako me pitate iz razloga Niške televizije, mislim da je iluzorno da pričamo da smo neko dete čuvali sad 15. godina, pa sad hoćemo ga bacimo na đubre. To je neko poređenje moje. Znači, onog trenutka kad se budu stvorili uslovi, ja sam siguran da će menadžment Niške televizije i gradonačelnik postići dogovor i da će se obezbediti dodatna sredstva. Na tribini je napomenuto da je 2015. godina tranziciona, u kojoj će se uočavati eventualni nedostaci. Očekuje se da do 2016. oni budu otklonjeni i da se onda krene sa kvalitetnijom primenom projektnog sufinansiranja.